Na parkiralištima blok 42 kod Buvljaka i Vidin Kapija ispod Kalemegdana uveden je novi sistem plaćanja putem SMS. Na njima nema više rampi, već rade kao otvorena parkirališta bez vremenskog ograničenja. Kako novi sistem plaćanja funkcioniše na licu mesta, proverili su direktor parking servisa Andrija Čupković i gradski menadžer Goran Vesić. Tom prilikom, za početak iduće godine najavili su izgradnju nove podzemne garaže na Studentskom trgu, a potom i nadogradnju dva sprata na garaži Obiliće Venac. 5000 parking mesta nedostaje centru Beograda, a taj broj biće još veći kad čitav centar bude pretvoren u pešačku zonu. Novom garažom na Studentskom trgu, čiju izgradnju vrednu 10 miliona evra, će u potpunosti finansirati parking servis, kao i podizanjem još dva sprata na najopterećenijoj garaži Obiliće Venac, biće obezbeđeno još gotovo 1000 mesta. Mi verujemo da ćemo do kraja godine imati urađen projekat i da ćemo sledeće godine početi da radimo garažu Studentski trg. Pored toga, istovremeno su raspisali javnu nabavku za projektovanje dodatnih spratova na garaži Obiliće Venac, koja je najopterećenija garaža u gradu. Želim da se zahvalim parking servisu zato što je to jedno od retkih preduzeća u gradu koje zaista je puno novih ideja i stalno pokušava da unapredi svoje poslovanje, tako da mi često iz grada ne možemo da stignemo njihov tempo koliko oni žele da urade nešto dobro za ljude koji koriste njihove usluge. A zbog napora da se reši akutni problem čitavog beogradskog saobraćaja, gužve, uveden je i nov način plaćanja na parkiralištima kod Buvljaka i ispod Kalemegdana, plaćanje SMS-om. Ranije je bilo da se plaća kad uđete na parking, mislim da je bilo 150 dinara, a sad se plaća SMS-om, a smo platili kod njega direktno. Jednostavnije, ovako već sam navikao na ovako način plaćanja svugde po gradu. Jednostavnije, brže i lakše za vozače i sve, super. Jedan sat košta 50, a više satno parkiranje koje traje od momenta plaćanja do ponoći istog dana 450 dinara. Prvih 15 minuta je besplatno. Zašto je to važno? Zato što uz ovo parkiralište imamo i parkiralište za autobuse, gde su građani veoma često u ovom bulevaru pored nas, koji je veoma frekventan, ostavljali svoje automobile, time pravili velike gužve, ugrožavali bezbednost svoju, a takođe i drugih učesnika u saobraćaju. Od danas toga neće biti. A za iduću godinu u planu je i pilot projekat koji podrazumeva da se za početak na ulasku u par najfrekventnijih ulica postave ekrani koji će očitavati broj slobodnih parking mesta, sve u cilju efikasnijeg parkiranja kao i smanjenja gužvi na beogradskim ulicama.